Naš ovaj sljedeći gošć će biti jedna, to jest najstarija dama naša. E, da, jedna, ajde, da kažem, u to vrijeme je bila jedna od, da kažem, zvezda. Zvezda koja ima jednu ozbiljnu, eto da kažem, životnu priču koju možda narod i nije ovaj čuo, i ona će nama ispričati. Jedan od naših najboljih vokala. Da, jedan od najboljih vokala, iskreno. Ovaj, nastupala je u ozbiljnom bendu, nastupala je u ozbiljnoj grupi i jednostavno ona imala jedan život koji je jako zanimljiv. Eto, mi ćemo pozvati Tanju Jovićević, koja će nam se pridružiti i ispričat će nam taj njen... Ovaj, ti si čuo isto, Stefane, dosta puta kako je njen život krenuo, šta je radila i šta joj se desilo. Pa jesam, eto, iskreno, volao bih to od nje da čujem, nekako sam sve čuo sa strane, šta ljudi pričaju i komentarišu njen život, šta je sve preživjela, eto. Nikad nismo čuli detaljno šta se dešavalo. Dobar dan. Hvala na pozivu, evo, malo daru. Hvala Tanja, puno, eto, hvala. Sjedi Tanja. Hvala. Ovaj, eto, danas smo, ovaj, nismo ni planirali ovoliko dugo da nam se zadržavaju. Baš ste mi iznenadili, uopšte. I onako sam zaboravila trećinu svog života, ali evo nešto malo. Pa da, Tanja, čula si otprilike šta mi, ovaj, jednostavno ti si jedna od, da kažeš ovde, imena kod nas, da kažeš. Jesam, ali Janjuše, ti znaš da se ja nikad nisam osjećala kao zvezda i to u naše vreme nikad se tako nije ni govorilo. Ja sam imala tu sreću da, kao, jel mogu ja? Mogu da pričam? Naravno. Imala sam tu sreću da... Prvo, molim vas, moram da čestitam još jednom slavu velikom šefu i velikoj šefici. Stvarno sam se osjećala predivno, a ono što ljudi ne znaju da je upravo veliki šef osnovao taj bend oktobar 1864. i on je i dalje jedan od najboljih basista, da. Sve te pesme koje čujete, Nađi me, ja više ne znam, to je upravo odsvirao dakle, veliki šef, tako da je meni velika čast. Prvo što nisam privilegovana, što sam potpuno ravnopravna s vama i što sam upravo od ove kuće dobila priliku, jer nisam do sada imala priliku da čak i muzički sarađujemo, sem onog, one pesme Duri Moli. To sam dobila od velikog šefa na poklon. Tako da ovom prilikom se zaista zahvaljujem na svemu, a ničim ga zapravo nisam zadužila, ali se zahvaljujem od sveg srca na još jednoj šansi da ispravim svoj život. Hvala Tanja. Ovako, Tanja, ovaj, ispričat ćeš nam, na primjer, taj, dosta smo puta čuli, Miki je dosta to puta, niko nije konkretno shvatio o čemu se radi, ti si zapravo 9 godina si slobodna žena, da. Nisi imala momka nijednog za 9 godina, i sa tim zadnjim čovekom si bila, je li ti bio muž ili dečko? Vanbračna veza, bila 17 godina, i ovaj, ali pre toga se desilo još nešto, kako je počela moja golgota? Pa, pošto je istina samo jedna i oprošteno je to sve odavno, moj rođeni otac, ja sam jedinica, dakle ja nemam ni braću, ni sestre, a ta rodbina, uvek sam bila nekako crna ovca, a opet ništa nisam uradila. To je ono kad ste, zaista je najgore, kad ste bez dokaza osuđeni i nepravedno tako, ništa nisam, samo sam se bavila muzikom, bila na točkovima dok se život odvijao pored mene. Ali to je bio moj život i moja odluka. Moj rođeni otac je poklonio svoj stan mojoj sestri od tetke. Ja sam tad prvi put ostala bez doma. Nije poklonio tebi kao ćerci, nego sestri od tetke. Da, tad sam prvi put ostala. Da ne kažem, postala beskućnik, imala sam gde, ali tad je počelo moje stradanje. Dakle, moje potucanje po Srbiji, pošto nisam mogla nigde da putujem, nisam imala pasoš, nisam imala ništa. To ja sam radila, naravno, ali zarada je bila prilično skromna. Ali dobro, to nije sad važno, to je isto bila moja odluka, tako da, znate, kad vam rođeni otac koga volite i koga, on je bio jako bolestan. I moji su se razvili kad sam imala 13 godina, mama je živjela na jednoj strani, on na drugoj, tako da to je ostavilo strah, a sve se krilo od mene. Naravno, ja nikada ne bi otišla na sud, mene su savjetovali, idi na sud, traži sve, verujte mi, braće moja, znači ja to nikada ne bih mogla, čak i da sam bila u pravu. Čak i da sam mogla uzeti neki deo toga, nema šanse. Tako da sam ja sve to pustila. Idemo dalje. Ja i dalje sam na točkovima. Tih 17 godina sam, nažalost, bila više muško nego žensko. Ja sam radila. On je jednostavno bio čovjek, on je bio bubnjar, bio muzičar. I stalno me optuživao, stalno mi je zamerao
što on nije u mom bendu, što on nije, ali ja jednostavno isto tako vrlo sam disciplinovana i precizna. Kod mene nema apsolutno nikakvih takvih nekakvih varnica između ljudi koji sarađuju. Kao na poslu, kao u vojsci. Nema. Znači, mi smo kolege i tu nema šanse da bilo šta bude, znate ono, da budu neke porodične stvari. Ja sam jednostavno to izbjegavala. E, onda je došlo to da zadnje tri godine smo, on dakle ništa nije radio. Ništa nije ni hteo da radi. Ja sam radila zato što ja ne mogu da sedim kući. A pritom sam i kuvala i prala i sve, bila sam stvarno žena, zato što mislim da je to prirodno. Ali u jednom trenutku je počelo neko ćutanje, dakle nikad me nije prevario, ni ja njega. Tri godine smo ćutali. Pa ste vi to, tri godine, mislim, to je, i ovo nije patetika, ovo je samo istina o mom životu. Tri godine. Znam, mislim, ja se vraćam sa turneji, s nečeg ono na gajbu i zateknem ćutanje, buljanje u televizor, totalni to odbijanje svega. I jednog dana mi se samo sve smučilo, naravno. I ja sam otišla, vratila sam se. I to mi je drago što sam pred odlazak sa ovog sveta moje mame došla da je te 3, 4 i 5 godina vidim i budem s njom. Dakle, ona umire meni na rukama. Eksplodiralo je srce od svega toga. A pritom, želim sad nešto da vam kažem. Ove stvari koje se pričaju o porodicama, najgore je kada vam neko blizak nešto zamera, a ćuti. Mislim na roditelj. Da mi je neko dao bilo kakav savjet, ali bilo kakav, da mi je neko rekao, e, nemoj tim putem, pa neka je to pogrešno što mi oni savjetuju. Nikom u životu ništa nije rekao. Ni za šta. Tako da sve greške, idemo dalje. Kada je mama umrla, ja sam jedne zime tako šetala grad, bila sam očajna, bile smo ja i moja kuca Sara, sama. Ostala sam sama, rodbina, naravno, svi su se razbežali. Ne znam zašto, ništa nisam uradila. Nikog živog nije bilo. Nikog. Sama, sama kao list na vetru. Da li su mislili da ste neki čudak ili nešto? Ma, da, Stefane, ali ja se nikada tako nisam ponašala. Ja sam uvek bila pristojna, normalna, uvek bila na porodičnim slavljima, tanjice, svi su me voleli, ja njih, ja ništa. Naravno da, kako ti kažem, nisam imala ja vremena da ispoštujem sve porodične te stvari, ali sam uvek bila na raspolaganju. Svako je mogao da zakuca na vrat i da kaže, e, treba mi razgovor, treba mi ovo, treba mi ono. Ja sam i ovdje takva, kao što vidite. Ja uopšte nisam drugačija. Ali jednostavno, desila se neka misterija u njihovim glavama, da, to si pravo. Znaš ono, oni kažu seks, droga i rock and roll, a ja ništa od toga nisam imala u svom repertoaru. Nikada. Tanja, ti si nasledila posle stana od mame, ili tako? Da, ali evo ovako, da, mama je umrla, ja sam ostala u tom stanu i onda sam, tako šetala sam gradom i bila je zima i srela sam jednu svoju poznanicu, onako oskudno obučenu, sa troje dece oko sebe. I ona je izbačena, bila je iz sigurne kuće, bila je zlostavljana i sve to što ide, da sad nije bitno ko je i šta je. Poznanica i u tom trenutku mi je samo ovako kliknulo, rekla sam, pa čovječe, dođi, evo, prazan je stan, sama sam, ja sam na putu, kuca nema s kim da bude, dođite, živite, mala su djeca bila. Ili je tad imao, ne, uglavnom mala dečica, 2, 4, 5 godina, tako nešto. Kad je ona došla u moj stan, ona je bila zaista totalno istraumirana, sve se nešto promenilo. Ja sam se prema toj deci, ne zato što nemam svoju, ja i sad mogu da imam djecu ako hoću, to nije sporno, nego ja sam se o toj deci zaista brinula jer su imala već traume dok su bili njoj u stomaku. Ona je preživjela zaista pakao. Međutim, kreće moj privatni pakao. Ja odlazim na putovanja sa svojim bendom, nisam tu, a računi stižu. Ja šaljem novce, ne znam kud novac odlazi, nešto se dešava. Nemam ja, ne mogu ništa, ne mogu da proverim, a i nisam u tom fazonu, sve mislim sve je u redu. I ja dolazim i na kraju svega, ispostavi se da je dug ogroman bio, ja nisam imala te novce, naravno, nisam mogla ni da ih zaradim, nisam ni želela, a pritom sam i pozajemljivala, i znaš ono kad pozajemljuješ novac, odmah mi se nešto nije u redu. A ja, brate, ono, ne mogu od svirki, ne mogu da živim, ne mogu pristojno da živim. Ali sam mogla da prehranim nas četvoro. Nas petoro, pardon. I na kraju gdje je novac završao? I na kraju, ne znam.
A kome si slala? A njoj sam slala. Da plaće račune. Nije bilo ni jednog računa i nije bilo novca. A njih? Okay. E sad, našla sam dobru advokaticu koja me je savjetovala. Ona je imala roditelje za koje je stalno govorila neće da me prime, neće da me prime. U stvari oni su stalno bili tu i govorili dođi, dođi kući. Eto i to. A ja sve verujem zato što mislim da je to sve život. Kao, aj neću sad, zamisli da ja još to ispitujem. Zemun je mali grad, uglavnom se sve zna, ali ne o meni. Zato što ja nikad nisam tu, kapiraš, ja sam stalno na putu. Da ne, davim. Savjetuje mi da ne bi otišao stan, kako se to kaže, na aukciju, ono? Da. Da ga prodam, naravno, ispod cene. I ja to, i njoj sam zahvalna zato što, vrate, kad ti tri izvršitelja kucaju na vrata, ja ne znam šta tu čovjek da radi. Sramota me svega, sramota me svog, sramota me života. Ali dobro, smognem snage, prodam to nešto što je ostalo i ona se vrati kod roditelja, deca naravno, normalna, nikad normalnija, sretnija, zadovoljnija, zdravija. A ja ostanem tu gde ostanem i onda su mi pomogli ti neki prijatelji koji kažu, ničim nisam zadužila i tu se završila ta priča. Ali ono što želim da vam kažem, svo to vreme ja zaista nisam ni jednog trenutka izgubila veru. Da, i bilo je to nesretno ulaganje, ja stvarno nemam osjećaj za biznis, ali kad sam izašla iz zadruge jedan, imala sam tu neku kintu, naravno, i htjela sam da uložim u nešto da bi se odmorila. Znači, da malo odmorila, da ne moram sad da idem u kombi odmah, malo. I tako uložim u neki posao. Bilo je pitanje tekstilna industrija, kupimo te neke mašine, sve profi, sve super. I opet isto. Sve proda, sve rasproda, ne obavesti me, nestane čovjek i tako dalje. Propao je novac, propao je deo života. Ali ono što želim da vam kažem, da nikada nisam izgubila veru u ljude, nikada nisam izgubila veru u, kako da vam kažem, u sopstvene odluke koje nisu baš uvek bile, kako da kažem, ne ispravne, nego nisu bile ispravne u tom trenutku. Uvek je bio neki loš tajming. I evo, kao što vidimo, ja jesam dobila drugu šansu, ne da pokažem da sam neki dobar čovjek ili da dobro pevam, nego zato što ja i dalje imam snove i dalje se nadam da ću dobiti priliku i u muzičkoj industriji. I jednostavno, ne postoji veća zahvalnost od mog srca za vas koje sam upoznala. I meni je čast družiti se sa vama. Ja sam ovu galeriju likova već prošla tri puta u životu. Meni ovo ništa nije strano. To što ja ne učestvujem u komentarima, to je nekim komentarima, to je zato što mene lično bole neke stvari. Ja sam u jednom trenutku doživjela i Dejanovu bol i Dalilinu osudu, dva u jedan, u istom momentu. Znate kako je to strašno, na primjer. Ali, to je moj život. Ja stojim iza svake svoje misli, reči i dela i jako sam ponosna na ljude koji su oko mene, koji me kapiraju i, kako da vam kažem, nije teško biti fin. Teška priča, Tanja, stvarno, eto, da li nas imate krov nad glavom, imate? Ne, ne još. A šta se desilo, niste nam ispričali za tog dečka, jel? Što ste prodali? Miki je kao rekao da si ti zbog njega najviše prodala stan i... Pa ne, ja sam imala još jedan deo stana pored tate kad sam ga negovala. Deo stana koji nije bio, kako se kaže, legalizovan i tako nešto. Tako da, uknjižen. Da, i to. To je bilo u Batajnici i pošto je on upao neke dugove i tako, zajedno u stvari. Ali nevjerovatno, znam da zvuči čudno, teško je poverovati. Znaš, kad nekom kažeš nisam znala, ali stvarno nisam znala šta se dešava. Ja sam ljudi najmanje vremena provodila na gajbi, ja nisam imala pojma, desile su se neke stvari, da. On je završio u zatvoru. I ali ja naravno nikada nikoga ne bi ostavila na cedilu, već sam tad, ne zbog sramote, nego zato što znam da nije moralo tako biti i nisam ja bila uzrok. Ja nisam vidjela dinara od njegove aktivnosti, te vrste. Mislim, pretpostavljate da znate o čemu se radi, ali, okej, i to sam ispoštovala. Išla sam ju posjeta i tu sam, tako da dugovi moraju da se vrate. Da. Kogod je u pitanju, ali... I još nešto ću vam reći. Znate što je još grozno? Kada vam niko ne da šansu za razgovor,
ili za bilo šta te vrste. Ne da vam šansu da se opravdate. Ne da vam šansu ni za što. Tako da... Samo moment, jedan. Ništa. Nastavite, Tanja. Evo, izvinjavam se, bateri menjamo. Tanja, nastavi. Da, znam gde sam. Tako da... najgore kad vam se stvari rade iza leđa, a sve... sve nešto vidite da nije u redu, ali ne, nemaš pojma. Okej, da. Videla sam i to, videla sam i tu zatvorsku priču i uopšte mi nije drago što sam i bila i u tom iskustvu, a eto i to se desi. Život je čudo. Da. Mi vam stvarno želimo sve najlepše u životu. Hvala puno. Mislim, stvarno nisam tela budem patetičan i tužan. Vidite da se ja mnogo volim da se smijem, ja uživam kad ste vi duhoviti. I tu je negde moja snaga, znate, i u slabosti je u stvari snaga i verujte mi ljudi, znači, ovo je stvarno bio poslednji moment za buđenje i ja sam ga prihvatila obe ručke. Želimo ti svu sreću, eto, hvala velikom šefu što ti omogućio da i ove... Da vam se ostvare te želje koje imate, eto, nikad nije kasno što se kaže, tako da... Ja bih volio, mogla bi da učestvuju nikad nije kasno. Ne mogu, ja sam profesional, mislim, vodim se profesionalno. Ne, ne, ovo je neki drugi... A da, po godinama. Ma, učestvovala bih svugde, samo da je muzika u pitanju. Imate i dalje tu energiju, imate i dalje tu snagu, tako da... Kaži ću mi. Dobar, da, ništa da spredim. Hajde, kaži, imaš li neki komentar na Tanjinu priču koju si mogu da čuš? Pa svašta, pa zar bih bila ovdje? Pogriješiš. Kažeš to? E pa jeste. Pogriješiš 20 puta. Ne, ali nisu bile iste greške u pitanju. Ne, već je pogriješiš. Ali Sandra! Ne ovakva! U sferi dijela ili ne dijela, tako ako... Daniću, ali drugi su uvijek mogli da imaju poverenje u me. Ako jedno u životu osjetiš pojma, ne vreš nikome. Priznaje. Pa kako kad ja, kako da živim? Pa fino! Pa fino, ja sam jednom doživio izdaju o svim mogućih institucija. I državni, i komšinski, i svakakvi, od tada ne vjerujem samo sebe. I neko s kim živim, ostalo sve. Ali ja ne mogu više da živim sam, mislim, sama, bez ljudi. Koji tjela živi sama. Pa, ali onda moram da verujem neko. Ali ne mreš, ti mora, znaš, gledaj, malo te zrekla, slušao sam pažljivo, bio neki stan u Batajnici gdje je nešto bilo, pripadno, nije, ti mora da se baviš nekim stvarima, da znaš gdje, šta, kako. Ništa nisam ja to znao. Stvari koje pa, kapira se, znači, život je krud, život je surov, život kažnjava, ti si mora neke stvari da kapiraš na vrijeme. Pa nisam imao. Meni je žao zato što ti dobar čovjek, neke stvari dešavaju, ali u životu moraš i provjeravati sve. Znači, ako kupiješ nešto, kako ide to, sudski tumač, advokat... Dobro, sad znam. Ja nikad nisam mogu da smatim ljudi, kaže, kupio stan, a tu zgradu investitor prodao 5 puta, nisi nač. Pa to samo možete da se deli budalama. To se ne znači ljudima koji su inteligentni. Kako? Dobro, Čome, to je sad neka druga priča. Ne, to je ne. Ona je na svoje poverenje, bez nikakvih argumenta, doživjela te životne stvari. Dobro, izbio sam glupa u društvu, ali... Dobro, ne glupa, najedno možda, najedno za neke stvari. Ne imaš i glupost. Htjela ispore čovjeka, ovo je izabran čovjek, pokazala je više puta čovjek. Evo, na primjer, izašla iz Zadruge 1, pa zovneš, kad ulažeš, ja sam jedno uložio pare u restoran i shvatio da je to moja greška. Jer niko nije rekao da trebam da pravim elaborate o laganju, znači, koliko ulažeš, koliko zarađeš, moraš da računaš, a ne ulažeš pare. Evo, dajem ti primjer. Ljudi otvaraju restorane i pričaju kako je plaćao stolcu 200 evra, kako uružio. Ja sam verovala prijateljima, šta mi? Koliko kuvar košta, kako je jelo, a ne kakav stolca, koga mora kuda stolca. Nije mene neprijatelj uradio, nego prijatelj. Pa prijatelj samo iz zajebe. Nemaš te neprijatelj zajebati. To ne, nikad. Samo te prijatelj zajebe. Svaki u životu zajebo samo prijatelj, a neprijatelj nikad ne može zajebati. Ti, samo te prijatelj zajebe. Za pare, izjebati ženu... Ali ja sam mislila da je logično, ja imam, oni nemaju. Zar nije normalno da pomogneš? Ne razumiješ, ljudi su žive samo izdaje od prijatelja, od neprijatelja ne. Dobro, evo, ima neke prijatelje koji su sad ovog puta omogućili po drugu, treću šansu, nebitno, svaka čast na tome. A nije tebi, samo neku stvar, a nije tebi
neko ko ti je omogućio sada život, da kreneš početka, da zbrediš prijatelj, nego neko samo koji je dobar čovjek. Nije, tako je. Neka razlika. Tebi su dobri ljudi, odavde izaš sused da ti učiniš svoj život, da bude lakše. Slažim se. To su dobri ljudi, a ne tvoji prijatelji. Ne, ne. Prijatelji su tebe izdali dame. Yes. Hvala vam puno. Ovdje se samo ljudi dobri koji žele pomogli. Tako, to je pravo. Znači, definicija razdvoji dobljene sa prijateljima. Mi idemo. Samo moment. Snežana, molim te mnogo. Saro, tata te ljubi i ovaj... mislim da trebalo malo i kući da dođeš ako možeš. Ja sam isto, pošto ja nikad ne pozvam. Vidi sada da dođeš kući za novu godinu, malo da bude... Mama sama, tako malo se potrudi. Pozdrav za FK Zemlju. Ja ću pratiti avionsku kartu povratno jebo. Pozdrav za moj Zemlju, za FK Zemlju i Taurunum Boys. Ćao, drugo zove. Ne, ali ovdje Mićo, molim te, Mićo, evo... Ajde, Sovi, čemu nijemo, imaš 3 minuta, brate. Imamo 5 minuta, brate. Imate, Sovi, ovoga sveta, vi ste ljudi mladi. Pred vama je život, pusti jebote, emisija. Samo znam kaj neku stvar. Užao sam vam kaj jednu drugu stvar. Vaša emisija zove kako? Dnjaspr. Previše pravite odljivić. Pusti ljude na miru, Bogu. Najozbiljnije. Dajte malo sprdnje. Ćao, hvala ljudi. Malo sprdnje, daj. Svakim da sprdnje, daj. Sprdnje malo, dajte. Ne, ne, ima ovdje ljudi baš za sprdnju. Baš je ono top energije. Dajte sprdnje, ma fali sprdnja. Bože, što je s ovim ljudima? Sad. Jaki, to je bila Tanjina životna priča ukratko, a mi idemo na sljedeću pesmu. I vraćamo se.